Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu tematiku. Izbori su i dalje najaktuelnija tema u zemlji, pa ćemo o tome govoriti i u večerašnjoj tematici. Moji gosti večeras su dr. Zoran Perišić, nosioc liste Pokrenimo Niš Tomislav Nikolić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I gospodin Dragoslav Ćirković, nosioc liste Izbor za bolji život Boris Tadić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Ajde prvo da se malo osvrnemo na rezultate u Nišu. Kako ocenjujete i da li ste ih očekivali? Sad je utorak, pola 7 uveče, ali tako? 18:30. Mi još uvijek nemamo konačne rezultate. Ali preliminarne? Nemamo konačne rezultate, imamo preliminarne rezultate. Po preliminarnim rezultatima na nivou grada Srpska napredna stranka je pobedila, osvojivši 17 mandata. Iza nas je Demokratska stranka sa 15, sve ostale ispod toga, 6 stranaka je u gradskom parlamentu, ostale nisu prešli cenzus na nivou gradskih opština. Imamo najviše odbornika na Panteleju, identičan broj kao Demokratska stranka, na Paliluli najviše, na Crvenom krstu najviše, imamo manje od Demokratske stranke na Medijani i u Niškoj banji smo dosta loše prošli. Rekli ste da ste očekivali ubedljiviju pobedu. Da li to znači da ste bili ubeđeni da ćete u svih 5 opština pobediti pre izbora? Ne, da budem iskren, Medijana je tradicionalno mesto gde najviše dobije obično Demokratska stranka i da budem iskren, očekivao sam da pobedi Demokratska stranka, ali sa manjom razlikom. Niška banja je takođe tradicionalno mesto dobrog uspeha Demokratske stranke Srbije. Za ostale 3 opštine i za grad očekivao sam pobedu koja se je desila, ali sa većom razlikom, sa razlikom koja bi nam omogućila da ono što smo govorili u predizbornom periodu lakše isprovedemo. Ovako sada nas čeka priča o koalicijama, da nađemo koalicijne partnere sa kojima ćemo moći da govorimo o našem predizbornom programu, o njihovom predizbornom programu i načinu da uradimo ono što smo obećali građanima. Gospodine Ćirković, rezultati u Medijani ni za koga nisu bili iznenađenje, ali da li ste vi iznenađeni rezultatima u drugim opštinama u Nišu? Pa, realan da budem, očekivao sam da Medijana dobije ove izbore i Medijana to nekako zadnjih godina dobija baš ovako dobre procente kad su u pitanju i mislim da tu ljudi prepoznaju ono što je najznačajnije, najvažnije, a to je pre svega, mi se čini pravo čoveka da ima svoju opštinu i da normalno ima svog predsednika opštine koga prepoznaje i to je po meni definitivno najbolji način komunikacije sa onim zarad koga svaka vlast postoji, a to je gospodin građanin. Ono gde realno smo dobar rezultat napravili, to je opština Pantelej i mislim da je tu isto moj kolega Slaviša Dinić sjajno odradio svoj posao i to se pokazalo da ljudi vole kad im uđete u dvorište i pitate šta to vama jeste najvažnije u onome što se zove život. Niška banja je pobedila gradska lista, naša gradska lista i ja sam potpuno iznenađen, obzirom da opet gore Zoran Vidanović, moj kolega, je odlično odradio posao kad su u pitanju izbori za gradsku opštinu, a ono čime smo jako nezadovoljni, to je opština Palilula i opština Crveni krst, da inače tradicionalno imamo loše rezultate, ali to nema opravdanja, mi ćemo morati unutar Demokratske stranke da sednemo i da se dobro porazmislimo šta to jeste i gde to jesmo promašili. Demokratska stranka ne sme da bude elitistička stranka koja se brine samo o centru grada i izvan toga ne. Demokratska stranka mora da bude stranka koja razume ono što se dešava na selu i mislim da možda i nismo dovoljno, to su na kraju krajeva izbori pokazali, radili kad je selo u pitanju. Uvek imate razlog i opravdanje da kažete da, radili smo sjajno, ali izborni rezultat je onaj finito koji vas definiše, jeste ili niste. Ako niste došli do gospodina glasača kao politička roba, jer mi političari jesmo roba koja se kupuje onim kružićima i verovatno su to glasači kaznili, prepoznali da nismo došli do njih i kaznili. Tako da, sve u svemu, da ne dužim, mislim da generalno Demokratska stranka, obzirom da je bila stožer ove postojeće gradske vlasti, a obično sva koplja za sve nedaće u svakom društvu i društvenom sistemu idu na onoga ko je nosilac čitave priče,
To u ovoj koalicijnoj gradskoj vlasti smo normalno bili mi i sve ono izgleda što je dobro malo ipak otišlo onim našim koalicijanim partnerima, jer se to vidi po rasporedu mandata. Ono što nije bilo dobro, eto, došlo je nama. U svakom slučaju mislim da smo dobar rezultat napravili i da nema razloga da budemo nezadovoljni. Znači, jedan od razloga padu popularnosti DS-a u gradu vidite možda u tome što niste dovoljno u selima, tako radili? Da li to znači da ćete promeniti politiku? To su izbori pokazali, mada ja realno mislim da smo i u gradu mogli da napravimo bolji rezultat. Mislim, nikad nisam se pomirio sa nečim, koliko god da je dobro, uvek postoji da može i preko, da može još bolje. Koliko je kampanja zaslužena za rezultati i kako biste vi sada ocenili? Srpska napredna stranka je vodila najveću terensku kampanju u istoriji parlamentarnih izbora u Srbiji, kampanju od vrata do vrata, i naši aktivisti zaista su obišli mnogo kuća, dvorišta u Srbiji. Pogotovo, evo, taj Crveni krst koji Dragoslav pominje, verovatno smo zato i tamo bili uspešni, gde su naši kandidati, znam to sigurno, jer sam bio deo toga, uveren u prilici da vidim, zaista obišli sva sela. Zašto je rezultat ovakav kakav jeste? Srpska napredna stranka po prvi put izlazi na izbore i ja sam zaista ponosan da je stranka posle 3,5 godine postojanja, izašavši prvi put na parlamentarne izbore, govorim o našem gradu, pobedila. Upoređujući ovo sa rezultatima od pre 4 godine, koliko se ja sećam tada, Srpska radikalna stranka i Demokratska stranka su imale po 18 mandata u Skupštini grada. Mi smo sada napravili gotovo identičan rezultat tome, radikali nisu prošli cenzus, Demokratska stranka je napravila manje. Znači, volja naroda u ovom trenutku, volja građana u ovom trenutku je glas dat Srpskoj naprednoj stranci, a to se očituje i kroz rezultate, govorim o Nišu, kakve je dobio naš predsjednički kandidat Tomislav Nikolić i na rezultate koje je dobila Srpska napredna stranka na parlamentarnim izborima, gde je razlika i u jednom i u drugom slučaju više procenata u odnosu na ono što je republički prosek. Znači, u Niškom regionu, govorim pre svega o niškim opštinama, ovih 5 o kojima pričamo, uspeh Srpske napredne stranke je veći nego što jeste na republičkom nivou, a naši protivnici su uglavnom prošli gore nego na izborima 2008. godine. Analizirajući sve ove rezultate, ja zaista imam pravo da budem ponosan i da kažem da je na izborima volja građana ovog puta bila usmerena prema promenama. Da li je volja građana ovog puta bila dovoljno jaka da do tih promena i dođe, vidjet ćemo. Mislite li da je dobar recept ta terenska kampanja i od vrata do vrata? Moramo jednu stvar da se razumemo. Ja spadam u one ljude koji nekako ozbiljnije sagledavaju političke prilike i u gradu i u Republici na kraju krajeva. Ja svaki put kad se izbori završe i kad se prebroje glasovi, kažem svojim saradnicima, izborna kampanja je počela. Onda kad krenete da vršite vlast i da nosite tu vrstu odgovornosti koje su vam građani dali, u stvari vi idete u tu političku kampanju, koja nijednog trena ne sme da prestane. Na onim najmanjim, najsitnijim detaljima, kad je čovek s druge strane u pitanju, koje je vama dao poverenje. I tako se ophodim prema celoj toj priči. Ja ne priznajem te kampanje koje se dešavaju, recimo, u taj mesec dana ili 15 dana, jer nije realno da vi, pogotovo kad nosite odgovornost vlasti i da sad kažete da, ono sve što smo radili ispred toga se ne važi više, evo sad mi počinjemo jednu drugu vrstu priče za neke nove izbore. Svakog dana, svakog trena vi permanentno morate da podižete tu lestvicu vrednosti koje ljudi prepoznaju. Znači, ja sam to u izbornoj kampanji x puta rekao, u ovom gradu se teško živi i bilo bi jako loše da sad neko se nađe pametan i da kaže da, mi smo sve probleme rešili kao vlast ili opozicija će sve probleme rešiti. To jeste jedan proces koji normalno traži odgovorne i ozbiljne ljude i verujem da u celoj toj dolazećoj priči koja će se definištati, ja se nadam, posle
predsjedničkih izbora, kad gospodin Nikolić i gospodin Tadić budu 20. maja završili ovu izbornu trku i iza toga samo formiranje vlade nosi veliku odgovornost za svakoga onoga ko bude došao. Ne sumnjam da će to biti moja opcija izbor za bolji život i normalno koalicijni partneri sa Borisom na čelu, ali to će biti stvarno velika odgovornost za te ljude i velika odgovornost za opoziciju, opet kažem, kogod bio u toj celoj priči. I jedni i drugi, kojima je i Srbija i ovaj grad iznad svih, na kraju krajeva svaka politika se bavi da bi učinila neki boljitak u mestu gde postoji. Verujem da i jedni i drugi moramo da sarađujemo sutra, kogod bio sa koje strane, moramo da budemo na istoj strani, zarad ovog grada koji ima izuzetno teške ekonomske probleme. Probleme gde vi imate 32.000 ljudi na birou za zapošljavanje. I to jeste ozbiljan problem. Taj ozbiljan problem, koliko god bio težak opoziciji, isto će deo odgovornosti nositi i opozicija, kogod bio sa koje strane, zato što je posao zajednički. Koji je onda bio najbolji potez Demokratske stranke u kampanji koja je trajala duže od mesec dana u gradu? Pa, mislim da definitivno se puno dobrih stvari dogodilo kad je ovaj grad u pitanju i da jedan zastoj koji je Niš imao, inače, ja opet ponavljam, broj jedan čitave priče su nezaposlenost i ono što svakog čoveka čini sigurnim kad ima ekonomsku stabilnost, onda ima i tu vrstu sigurnosti. Taj investicioni ciklus koji je se dogodio Nišu je nešto što je najbolje i sad taj pokret koji Niš ima u ovom momentu treba nastaviti. Treba ga baš onako temeljito sa stranim kompanijama raditi, obzirom da ćemo imati priliku, ja sam potpuno siguran da ulazak u Evropsku uniju će doneti boljitak ovom gradu. I tu nema dileme za mene, ali u svakom slučaju morat ćemo da negujemo i domaće kompanije koje u ovom gradu stvarno sjajno rade svoj posao i tu su baš onako izrasle u ozbiljne poslovne subjekte. Tim ljudima, da li ćemo pronaći način da kroz investicioni garancijski fond nađemo načina ili investiciona banka koja treba da se formira, treba ta injekcija da se ugura, upumpa ovim firmama da bi i one počele da proizvode nova radna mesta. Glasanje će se u Nišu ponoviti na 17 biračkih mesta. To je nešto preko 30.000 birača. Koliko mislite da to može da utiče na rezultate? Da pođemo od vašeg pitanja jednom drugom pravcu. Zašto se to desilo? Znate šta ste izgovorili sada? 30.000 birača. Niš ima 230.000 birača. Znači, ponovit će se izbori to je negde 15%. Da. Zašto? Šta se desilo? Kod mene i do mog štaba stiže gomila informacijama o nepravilnostima na izborima. Ko gubi ima pravo da se žali. Ne, mi nismo izgubili, ali sam prilično siguran da smo izgubili nešto što smo osvojili na biralištu. Prilično sam siguran da je rezultat sa birališta bio povoljniji za nas. Ponavlja se na nekoliko biračkih mesta na Medijani, na Palili. Imamo čak iz drugih stranaka informacije o nepravilnostima u Niškoj banji. Pojavio se džak neregistrovanih listića za grad iz biračkog mesta broj 3 na Crvenom krstu. Kako su birački odbori uradili svoj posao? Gradska izborna komisija i izborne komisije po opštinama imaju pred sobom sada veoma ozbiljni zadatak. Prve krivične prijave su podnete. Da li će se ponoviti 96. godina? Da li će političari koji su učestvovali u organizovanju ovih izbora u panici, u strahu da će izgubiti vlast, pribegli onome što je rađeno 96. godine? Da li su moje reči preoštre? Da li ja možda nastupam sa nekih pozicija koje nisu u redu, ali dozvolit ćete, 30.000 građana će glasati ponovo. Ne gledamo više ni koliko to košta, ni da li će biti ispoštovan zakonski rok od 7 dana, što bi značilo ti izbori već treba da se održe u nedelju, ili će možda Republička izborna komisija dozvoliti da se održe sa drugim krugom predsjedničkih izbora. Kao i pri predsjedničkim izborima, najpre će vladajuća garnitura odmeriti šta im je bolje,
šta im više ide u prilog, da li ova nedelja, da li ona druga nedelja, a onda će tako i delovati. Mislim da je ovoliki broj biračkih mesta na kojima se ponavljaju izbori skandal koji šalje poruku o tome šta se pripremalo i šta se desilo. Da sve one priče o bonovima koje je delio PUPS, da sve one priče o kesama koje su stranke iz vlasti delile u svojim opštinama sa zejtinom, sa šećerom i tako dalje, da su bile tačne. Pokazalo se da par aktivnosti koje smo prijavili kao kršenje predizborne tišine, a na koje nije reagovano, da su bile tačne. Pokazalo se da su u noći izbora predsednici pojedinih gradskih odbora u Nišu išli na biračka mesta i vršili pritisak na članova biračkih odbora da se zapisnici potpišu ili ne potpišu. Znači, povreda izbornog procesa je bilo. To svakako. Prepustimo nadležnim organima. Naravno, oni će utvrditi ko je odgovoran za to. Da urade svoj posao i da urade. Ali mislite li da će vaša stranka dobiti sada ponovljeni izbor? Uopšte to u ovom trenutku nije bitno. Znate, nijednog trenutka ja nisam rekao mi smo pokradeni. Da se razumemo. Znači, ja samo tvrdim da izborni proces... Da samo koliko mislite da će uticati na rezultate? Još jedno vam kažem, ne govorimo o rezultatima. Po onome što je prošlo, po većini, znači ne možemo ni dobiti ni izgubiti više od jednog mesta. Ako je sada 17:15, možda će biti 18:15. Ako je bilo na našu štetu, bit će 17:16. Mi ćemo ostati sa najviše mandata. Znači, ne radi se o tome da li ćemo mi dobiti ili izgubiti. Radi se o tome da je pripremljeno, da je bukvalno pripremano da se na izbornim mestima uradi sve što je potrebno da bi se izborni rezultat prikazao drugačijim ili delimično drugačijim. To je moj stav. Da li su već počeli između stranaka neki pregovori o formiranju gradske vlasti ili se ipak čeka da se na republičkom nivou to reši pa da se onda rešava na lokalu? I koliko vi u gradu imate samostalnost da odlučujete o tome, a koliko dobijete neke preporuke iz centrala stranaka? Ali pre nego što krenem da jedno po jedno odgovorim na ova vaša 2-3 pitanja, hoću da kažem da mi je normalno jako žao da 30.000 ljudi se ponovo pojavi na birališta. Moram da kažem da su neka naša mesta koja smo inače mi dobili kao izbor za bolji život poništena i to sa dobrom razlikom smo ta mesta dobili, ali to uopšte više nije bitno. Žao mi je što 30.000 ljudi treba da izađe. Ja znam da je za njih to napor. Bez obzira koliko god bio napor, ja ih pozivam da li ovu nedelju ili sledeću nedelju, a mislim da je zakonski rok sledeća nedelja koja je tako da u svakom slučaju moj lični poziv svim tim ljudima da opet izađu i iskažu svoju političku volju, jer je to najbolji način da učestvuju u onom političkom životu koji je jako značajan i važan. A pitali ste me da li postoje razgovori i pregovori. Moram da kažem da izbor za bolji život ili sadašnja vlast koja je u gradu je dobila, znači 32 mandata smo imali 2008. godine, sad imamo 37 mandata, tako da možemo da budemo zadovoljni. Nešto se iz Demokratske stranke prelilo u SPS i URS, Udružene regione Srbije, ali definitivno postoje razgovori koji su normalni i kad to kažem mislim na komunikaciju koja nema razloga da ne bude, ali političkih razgovora još uvek nema. Iščekujemo taj drugi krug koji je našoj stranci, Demokratskoj stranci i Listi za bolji život Boris Tadić jako važna da završimo taj proces Evropske unije konačno, jer Boris je bio čovjek koji je pokrenuo taj proces i realno mislim i treba da ga dovrši, jer sam potpuno uveren da je bez Evropske unije nema boljitka Srbiji i nema boljitka ovom gradu. Tako da još uvek nemamo tu vrstu političkih razgovora ni sa jednom političkom opcijom. Ali da li postoji bilo kakva mogućnost za saradnju vaše dve stranke, pošto je jasno da na republičkom nivou neće doći do toga? Mene pita? Da. Najpre da kažem da ne vidim zašto bi Demokratska stranka i Boris Tadić imali apsolutno
pravo da jedini pričaju o pripajanju Srbije, o evropskim integracijama i tako dalje. To je priča koju Demokratska stranka valja od 2003. godine. Ako se sećate izbora 2003. godine, tadašnji premijer, gospodin Zoran Živković, također član Demokratske stranke, to je bila floskula sa kojom, to je bila parola sa kojom je Demokratska stranka išla u izbore u Evropu za 4 godine. Od tada je prošlo 9 godina, mi smo ove godine postali kandidati, što realno pokazuje da u nekih narednih 8 godina može biti završen taj proces. To će raditi koja god stranka da bude na vlasti, Demokratska stranka i Srpska napredna stranka, i ne može se dalje proces evropskih integracija vezivati niti za ime Borisa Tadića, niti za ime Demokratske stranke. To je zaista tako, jer ti isti ljudi, Štefan File je početkom ove godine primio gospodina Tomislava Nikolića, primio je i druge ljude iz opozicijalnih stranaka koji su prošli cenzus i koji nisu. Tako da taj deo zaista mi smeta da čujem da ako bude Boris Tadić, bit će evropskih integracija. Ne, bit će evropskih integracija kogod da bude, jer ni jedna od ovih 6 stranaka koje su ušle u parlament, izuzimajući DSS, nema u svom programu tu priču da Evropa ima alternativu. I u našem programu Evropa nema alternativu. Pitanje koje ste im postavili u koaliciji, Dragoslav i ja smo prijatelji. Znači, mi možemo da se vidimo, da popijemo kafu, nismo pričali o koaliciji. Znači, da kažem nešto drugačije izlagao, i prijatelji ne lažu. Pričali smo sa svim drugima, pili kafu, razgovarali. To što aktualna kombinatorika 3 stranke u gradu koje drže grad imaju većinu, da, to je tačno. Međutim, da li će svako u tom koalicijonom partnerstvu unutar grada dobiti ono i imati ono što misli da mu pripada ili što misli da može da dobije, ja ne znam. Znam da ću razgovarati sa svim strankama. Ako dobijem naređenje iz centrale stranke, razgovarat ću i sa Demokratskom strankom, ali u odnosu na ove stranke u Nišu koje su dobile od građana poverenje da uđu u gradski parlament, zaista ne postoji ni jedna opcija sa kojom nećemo pričati i kojima nećemo ponuditi ono što mislimo da može da dovede do formiranja nove gradske vlasti. Kad kažem nove, mislim da neće biti istog sastava u kome je sada. Svi imamo u programima želju da pomognemo gradu. Mi smo kroz ovih mesec dana kampanje, jer je naša kampanja zaista trajala svega mesec dana, pokušali da pokažemo građanima Niša šta je to što bi mi menjali u aktualnom sistemu, kako bi mi vodili grad. Gospodin Ćirković reče da kampanja počinje prvog dana, bukvalno, jeste, u pravu je, ali mi je nekada teško da prihvatim da se rad vaš, da se ono što se očekuje od vas, ne govorim sada o Dragoslavu, on je zaista divno vodio opštinu Medijana, da je ono što vi radite, ako ste stavili komad nečega, ako ste podigli metar nečega, što je vaša obaveza po onome što izvodite, što radite u firmi, moja obaveza, ja sam doktor, moja obaveza da pregledam ljude, da lečim ljude, da dežuram. Ako svoju obavezu prikažete kao svoj neki neviđeni uspeh, to mi smeta, to mi para uši malo, jer je u prethodnih nekoliko meseci vladajuća garnitura, prikazujući svoj rad, sve vreme u stvari vršila jednu vrstu predizborne kampanje, a Srpska napredna stranka i sa sredstvima koje je imala i sa dostupnošću medijima koje je imala i nije mogla da ima drugačiju kampanju od vrata do vrata, od kuće do kuće, od dvorišta do dvorišta. Mi nismo imali mogućnosti da preko udarnih medija, preko državnih medija, preko, to su već deo njih su i privatni mediji, da izvršimo uticaj na biračko telo kakav je vršila vladajuća garnitura. I to je zaista jedna realnost koja se mora prihvatiti. I pre nego što me pitate, samo hoću da kažem da je to način kad postoje stranke u jednoj koaliciji i stranke koje vrše vlast, ta njihova prednost da na taj način radeći prikazuju to kao svoju kampanju, to je, eto recimo, ta prednost koju vlast ima. Ali zato opozicija ima priliku da kaže da to ništa nije dobro i da dokazuje da sijase stvari nisu dobre. A nikad šta god u životu da radite nije savršeno dobro i uvek imate neke ljude koji nisu zadovoljni jer sve to što radite sa toliko novca koliko radite nikad ne može da dođe i do nekog čoveka koji je svojim poreskim dinarom
praveći budžet, ostao nezadovoljan. I to je jedna vagalica gde imate i poziciju i opoziciju i da je obrnuta priča, verujem da bi opet bila slična sa druge strane moja primedba. Ali ono što malo pre je gospodin Perišić govorio, i ja moram to da dodam, nije tačno da kogod bude će doterati taj proces evropske integracije, jer imate stranke u Srbiji koji još uvek ne žele da pomere Srbiju bilo gde kad je u pitanju Evropska unija. Recimo, Vojislav Koštunica decidirano, ili da ne kažem gospodin Vojislav Šešelj i njegovi ljudi koji danas su u Srbiji, ni po koju cijenu ne žele da Srbija krene tim evropskim putem. Prema tome, još uvek postoji nekakav otpor koji je težak kad je Evropska unija u pitanju. I ja sam potpuno uveren da će taj proces još uvek ići teško. Nije to samo dođete na vrata Evropske unije, kucnete i oni kažu kako da ne uđete. Znači, ono što jeste najvažnije, milion stvari trebamo da promenimo u ovoj državi. Pre svega treba promenimo svest, onu koju smo imali živeći u jednom drugom sistemu, sistemu vrednosti koji je bio, ne znam, u socijalističkom onom sadržaju divan, idem na posao, ništa ne radim, živim sjajno. Sad se to sve promenilo i sad sve to na neki način trebate u sebi da promenite kao biće, usvajajući neke vrednosti koje tamo postoje i ipak stvaraju jedno društvo koje je bogatije nego naše. Ne kažem da je savršeno, nema ni jednog savršenog društva, ali ćemo verovatno morati sebe da kroz tu Evropsku uniju definišemo u onome što smo izgubili kao narod i kao ljudi, a to je neke vrednosti koje čoveka čine čovekom, a jedno društvo društvenom zajednicom, dobrom ili lošom. Koje onda stranke po vama imaju tu zajedničku crtu sa Demokratskom strankom? Ajde da pričamo na lokalu, dakle kada je grad u pitanju od potencijalnih partnera, kao što su Ujedinjeni regioni, SPS. Pa da, pa evo, vi ste rekli, ostaje normalno i LDP, znači to jesu stranke te proevropske orijentacije i mislim da ćemo sa njima razgovarati lako, ali me raduje da bez obzira što je bilo nepravilnosti u ovom celom procesu koji se dogodio sa ovim ponavljanjem, je ipak demokratija zakoračila u Srbiju. Nije bilo onoga svega što je bilo, nije bilo čak ni te prljave kampanje u toj meri da bi se ljudi međusobno blatili i to je pomak i to je dobar korak demokratije. Ostaje još mnogo toga. Imamo stranku gospodina Perišića koja je isto sada, koliko čujem, proevropski orijentisana i to me raduje. To znači da će posao biti lakši jer ćemo svi pomagati u tom procesu koji se pokrenu. Znači da postoji mogućnost za pregovor između vaše dve stranke? Nisam to rekao, mi normalno razgovaramo, ali oko interesa Srbije i interesa ovog grada nema razloga da svi budemo na istoj strani. Sad ću vam reći jednu rečenicu. Da ne budemo na istoj strani. Kad pomenete tu veliku koaliciju između Srpske napredne stranke i Demokratske stranke, svi ostali se smrznu. Znači, ne, ni Dragoslav, ni ja ne kažemo, ni da smo pregovarali, ni ništa, ali zašto? Zato što, i uopšte zašto se pominje važnost te velike koalicije? Zato što je to koalicija koja vrlo verovatno da garantuje mir i stabilnost vlade u narednih 8 godina. Pojačini te dve stranke, govorim o tome. Ne govorim ni o programskim ciljevima, ni o ljudima, ni o kadrovima, ni o čemu drugom. Govorim samo zašto se toliko pominje ta koalicija. Drugo, to je koalicija koja može da obezbedi promenu Ustava. Treće, to je koalicija koja bi mogla da se preslika na 90% lokala. I četvrto, to je koalicija koja bi verovatno ugasila negde 80% manjih stranaka. I zato kad se pomene u novinama uglavnom, ne nigde na našim stranačkim brifinzima, niti sa naših stranačkih saopštenja, ali kada se pomene u novinama ta velika koalicija, reakcije su vrlo burne. Sećate se početka predizborne kampanje kada je gospodin Tadić podneo ostavku na mesto predsednika, kako je predsednik jedne druge partije, koja nije među prve dve, rekao to je uvod u dvopartijski sistem. Jeste. U taj dvopartijski sistem ili u tom dvopartijskom sistemu je Amerika, u tom dvopartijskom sistemu su neke druge države i nekako funkcionišu, koliko ja vidim, nekako ide, ali zaista nije bilo pregovora sa Demokratskom strankom, ni Dragoslav, ni ja sigurno da imamo ovlašćenja na nivou grada da radimo nešto što se neće uraditi na nivou Republike. Stranačka hijerarhija i disciplina postoji
i najverovatnija priča prenošenje neke vertikalne slike koji se desiti na nivou Republike. To je realnost. A zašto se ovako reaguje svaki put kad se pomene, otprilike sam izgovorio. Znači, čeka se da se oformi vlada na republičkom nivou da biste vi mogli da Ne samo to. Mislim, čeka se da se izborni proces o kome smo malo pre na početku emisije govorili završi. Znači, nije samo pitanje, jeste važno. Znači, jako je važno da se završe predsjednički izbori koji su definisani 20. maja. Ali je važno i da se izborni proces u ovom gradu završi na ovih 17 ili 18 biračkih mesta. Ali već je jasno koje su dve stranke najveće i to se neće promeniti. Dobro, ali tu će se ipak dogoditi neka volja 30.000 ljudi koji su u političkoj nameri definisani na ovaj ili na onaj način. Nekad vam je jako potreban jedan mandat, ali ajde sad da ne radimo nešto, a da nismo završili, da ne finaliziramo sad izbornu volju na jedan način, a izborni proces traje. Još uvek mi imamo 30.000 ljudi koji čekaju da iskažu svoje politička razmišljanja. Naravno, ali pričamo u načelu samo. Dobro, u svakom slučaju biće mesta i vremena za priču i dalje o ovome i o formiranju nove vlade. Želim vam puno uspeha u radu i naravno pričat ćemo o tome još. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste tematiku. Ostanite i dalje uz program Televizije Zona.